Znate li zašto su ovi psi koji su na dresuri mirni? Zato što im nisam dozvolio da laju u samom startu čim su došli. Sve kako vam se pas ponaša, to ste mu vi dozvolili. Zašto tako laje tvoj pas? Zato što si mu to dozvolio. Ne kaže se džaba da je pas ogledalo svog vlasnika. Znači, u samom startu ste mu dozvolili da nešto radi. E, sad ovako. Ono što morate da znate svi koji imate psa, prva stvar da je pas rob navika. Imate pse koji odrastu na metar lanca, čitav život budu na metar lanca. I oni su tu srećni. Zato što nije vidio ništa bolje. I navikao se da živi takav život. Ako date psu previše slobode, isto vam je kao i sa djecom. Nećete dobiti dobrog čovjeka, nećete dobiti dobrog psa. Moraju da postoje pravila igre.